1. maj, odnosno Međunarodni praznik rada, jedan je od najrasprostranjenijih praznika na svetu, a obeležava se u znak sećanja na velike demonstracije iz maja 1886. kada su radnici u Čikagu stupili u štrajk zahtevajući osmočasovno radno vreme. Međutim, u Srbiji 1. maj nema mnogo veze sa težnjama za bolji položaj radnika, već je u kalendaru više rezervisan kao dan za odmor i opuštanje. 1. maja Odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće od 8 do 12 časova, dok pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi u nedelju. 2. i 3. maja opšta praksa u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima i pedijatrija u Staroj Pazovi dežuraće od 8 do 14, dok će u ponedeljak i utorak COVID ambulanta raditi u jednoj smeni od 7 do 13 časova. Apoteke u Staroj i Novoj Pazovi prate rad opšte prakse. Ekipe hitne službe dežuraće i tokom praznika 24 sata u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza će raditi po ustaljenom radnom vremenu. 2. i 3. maja škole i vrtići neće raditi. Javno-komunalno preduzeće Čistoća u ponedeljak 2. maja odnosit će smeće po ustaljenom rasporedu, dok 3. maja ekipe neće odnositi smeće. Tokom prvomajskih praznika neće biti ni sahrana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija također neće raditi u ponedeljak i utorak, a sve eventualne kvarove građani mogu prijaviti na dežurni broj telefona 022 310 330. Saobraćajno preduzeće Lasta u nedelju, ponedeljak i utorak prevozit će putnike po redu vožnje za nedelju. Ekspoziture i filijale banaka praznovaće do srede. Klijenti mogu tokom praznika koristiti usluge elektronskog bankarstva i bankomata.